ptić vuca. E, ali ovči su stivi dole kako, kako kreće na roštiljima. Tako je to, je dobro, a? Vrš. Ne valje, ne valje, ne valje. Buto, da li je vode ba? Sine. Da li je vode sad išmo? Nemoj sve, nemoj sve. Vojčo? Kupujemo sad nam ovdje sa rastu. Da, Nemanja. A šta imamo ovdje za... O, živi bio mali. Daj, čekaj, bežim, šta imamo ovdje? Da, da te uhvatim. Jo, kak je ovo prepečeno leba, šta je ovo? A ovo meso. O, a ovo je prepečeno leba. Salatica. Jo, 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 bela lučene paprikice. Vidi, vidi, vidi. O, gledaj, da. Gledaj Nemanju, brate, kao. Vidi, vidi, vidi. Dole, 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 dole. Daj malo, pole jako to, manje. Ovako, samo brkinti, malo. Sreće, pa nisi crvene, manje. Ne, ne, ne. Nemo vidi Katarina, taj snima. Odlično, odlično, manje, to ništa ne bi smeta. Što se mene tiče, ja tu ništa ne bi dirao. Ja tu ne bi dirao. Samo da sednemo, da pojedemo. Dobro, sudo, hoćeš da zabaciš odmah, hoćeš da pojedeš odmah, pazi. A jemo i suta pogaču. I sad taki pa širi kla, ovaj plan kampa. Širi i uži. Ovo pio ne samo, samo pije 2 litra vina. Evo na šta se brini, mi imamo samo 2 kila vina i 2 kila piva. Zminjače ste. Šta kažeš Jovka? Imamo samo 2 kila vina i 2 kila piva. Ja mu ga zabaknem pre nego smo pijem 2. Do duši imamo i pola kile vodke. Da mešam od piva, ma? Ma da. Koje duše? Ma zuzaj to sve. Ne ide vodke s pivom, idem jak bolje. Bolje, bolje. Idu, idu gori, postavi štapove. Necika. Idi postavi štapove, Necika. Po dva. Ajde, moj, tu sam raz. Neću. Neću što? Kada? Ide neko prvo, ko sam štapove. Idu neko. Da, da, da. O, to je. Ida u glada. Ja ćemo odpeli. Rasporedi tu, Nemanja. Neko, samo se uzove. Evo ga, Nemanjica grabi mesto. Pa, pa nije neko stavio. Ajde, buli! Ajde, no, dođi novo što ništa ne valja. E, da vidimo šta ćemo. Uđe, benti, danove. Danove. Jao male. Jao majko, što me jeba rajko. Neco, ajde, brate. Da vidimo zašto smo došli. Hajde vidimo zašto smo došli. Hajde vidimo koji će sreva da nadujemo. U čemu? E, i pre svitanje ono. Hajde da se čuknemo. U svitanje. Jer od ove večere zvanično počinje kampo. Da. Jeli, a čiče, je li ovo moje pivo ili tvoje? To je moje. Dobro, a moje? Pa eto ti ta čaša, nemam čak. Ne, dalje od 15 metara doma. Šta, se smuđa? Ba da, bre, pa da. Pa 15 metara će do gove. Tamo. Opis glupo. Nemamo ništa do jedno zrno soli. Al da njime sve bude osoljeno. Ajde, lažno. Ajde, živimo. Ajde. Ajde. Živim, živim, dragi ljudi. Ajde. Ajde. Šta, u pecu, u pecu, šta da u pecu, opet, dobro? Opet će da u pecu. Žive. Žive. Izvolite ga služiti. Da se radi. Dragi gosti, jebi ga. Nemanja, gasi.